Dobro jutro, drugari. Posle 100 godina neka vožnja. Krenuo sam iz Niša, naravno. Gadžin Han. Idem ka Dušniku kroz Zaplanje. Pa dole se odvajam za Svođe. Vlasotince, Leskovac. I nazad Niš. Trebalo bi krug da bude oko 140 km. Ako ja uspijem da ga izvozim. Pošto nisam vozio, zadnja tura je bila pre mjesec dana. Nema predaje, samo gas. Vidimo se kasnije. Promjena plana. Neću da vozim ovo što sam planirao, jer nešto stomak muči, već sam stajao dva puta. Nego ovdje ću da pravim pauzu, da doručkujem, da napravim ovo malo mače. Dođi. Mecak. Dođi. Pa dođi. Da doručkujemo on i ja. Pa ću da se vraćam polako, pa ću kod pumpe da skrenem za stupnicu. Da vidim koliko mogu da izguram, ako mogu da izguram skroz gore do kraja. I nazad, istim putem. A ovu turu za neki drugi dan. Šta da radimo? Mali, dođi. Dođi, ne plaši se. Meća. Pa dođi. Moj autobus. Sad lagani spust do pumpe, odvajanje levo, ka stupnici, pa koliko izdržim. I ovako nisam vozio više mjesec dana. Idemo dalje. Očvarke uz stupnicu. Ali, ako nešto najviše mrzim, to su ove sitne mušice koje ti lete ovako, oko glave. Vidi ovo. Kada sam najveći shit. Katastrofa.
opet suva, ali iz drugog ugla. Malo pre sam bio dole, tim putem je tam. Sad smo se popili malo više.